Dragi moji bikovi, moji strastveni, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sledeću nedelju, pa da zajedno pogledamo bikovi, kakve to poruke i energije, nadamo se, odlične. Imamo za vas za sledeću nedelju i kao što znate već bikovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakog bika koji bude gledao ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko, neslučajno špijun i raka, ako ja to uvek kažem za partnera bika, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio. U vašem slučaju uvek mogu biti uloge, znači, zamenjene, da mi to znate. A sada da se bacimo na posao i da vidimo šta to mogu bikovi da očekuju. Osim dobrih stvari i najboljih stvari, jel' tako? Jesmo mi spremni za dobre stvari? Da vidimo, koja je to uopštena energija za vas, bikovi? Wow, pa šta je ovo danas, svugde ova carica samo iskače? Šta je ovo, bikovi? Početak nečega novog, znači, za neko od vas, ovo je velika promjena u vama se desila. Znači, vrlo moguće je mnogo velika transformacija. Pa evo, sada će da bude i promjena izvana. Znači, za neko od vas imamo tu situaciju. Bome, a ovdje, isto tako, vidite, ova samo što se ne porodi. Znači ova carica, ova žena ovdje, ili znači vrlo moguće neko će da dobije bebu uskoro, znači možda neko ko je blizak vama, ili vi, znači za neko od vas, ili tek vesti o trudnoći, ili vi, ili neko iz vaše obitelji, znači možda bude i tako familije, znači prija neka draga osoba, ok, to znači za bebu i za trudnoću nije naravno za sve vas. Za neke bikove, vrlo moguće neka dešavanja, ili sada, ili su se već desila za neku mnogu bitnu žensku osobu, da li je to majka, da li je to sestra, neka druga starija ženska osoba, vrlo moguće, znači imamo i tu situaciju za neke bikove. Ako je ovo za vas poslovno čitanje, bome, ovdje znači nešto novo, nešto novo počinje, nova faza, moguće čak i novi posao, ili znači nova faza, možda i bolja radna pozicija da dobijete, povišica, znači ovo je rast, ovo je progres, ovo je boljitak, ali tek je početak, da znate, ok? Bićete poštovani, cenjeni, pre svega. Ljudi u vama prepoznaju kvalitet, da znate, sa ovom caricom ili carom, nema veze. Tako da, evo, bićete traženi, bikovi, definitivno, ovo je odlično. Ako je ovo ljubavno čitanje, bikovi, bome, neko u vama prepoznaje vrednost, neko zna da ste, kada su oni u pitanju, znači da ste vi za njih nezamenljivi. Da, zašto u carici imamo četiri kraljice? Znači teško, zna da teško može da vas zameni sa nekim drugim. Što god to za vas značilo, da li ste vi zajedno, da li vi niste zajedno, ali definitivno ta osoba zna koga ima pored sebe ili koga će imati pored sebe. Znači i tako, ili koga je imala pored sebe za neke bikove. Imamo i tu situaciju, pa neko želi rast zajedno sa vama, neko želi znači novi početak. Imamo i tako znači situaciju za neke bikove. Pošto ovo su kolektivna čitanja, znači ovo nije i generalna čitanja, ovo nije ničije privatno čitanje. Aha, poruka imamo ovdje. Šta je ovo, carica i paš? Znači se carici pristupa sa pažom ovdje. Gdje su asevi, jasnovčića, gdje je to, znači, ha? Ajde, vidit ćemo. Vrlo moguće da ovdje je velika razlika između vas. Ili znači možda je jedna osoba jako uspešna, druga baš nije. Ili razlika u godinama. Ili neka razlika između vas postoji definitivno. Znači, vi koji ste sami bikovi i bikice moje, bome, vrlo moguće očekujte novog potencijalnog udvarača ili partnera.
Definitivno, ali neka razlika između vas definitivno će da bude ovde. A H3 pehara, evo, slavlje, slavi se ovde, neke dobre vesti stižu i nešto će ovde. Da li je to poslovno? Da li je to, znači, i neki uspeh na poslu? Rekla sam već, znači, ili možda i neki novac ovde, za neke od vas ovde. Definitivno, evo i slavlje u vezi toga. A vi koji želite pomirenje sa nekom osobom, evo, imat ćete ga, da znate. Aha, kralj novčića, to ste vi. Wow, kralj novčića. Novčića imamo ovde. Neko znači želi stabilnost i ništa manje od toga. 9 pehara, wow. Vidite, 9 pehara. Neka želja će da vam se ispuni ovde. Ali ona je sama ovde. U svom luksuzu ovde, vidite šta je u briga. Slavi, pije šampanje, znači uživa, ima ovde kupku. Uživa, znači, nema veze. Vi koji ste bili u nekoj situaciji, pogotovo ljubavnoj situaciji, vezi, vi znate svoju vrednost. Nemate problem da odete ako nije valjalo. I znate da je bolje biti kvalitetno sam. Znači da je to pre svega dobro za vaše zdravlje nego biti u nekoj katastrofa vezi. Bome, ako je to vaš slučaj, neko novi, prizivate neku novu osobu, upoznaćete ili ste već upoznali neku novu osobu uskoro, da znate definitivno, a i javit će i pojavit će se i ona osoba. Vi već znate koja je ta osoba, ok? Evo, šta ja pričam, koliko ovdje ljudi ima? Jesu ovo neke tajne veze, šta je ovo? Ovdje koliko ljudi ima, ja vam kažem, i ona osoba, vi koji ste sami, i neka nova osoba, definitivno, snaga, ulavlja energija, da vidimo što se ovdje još dešava. A, vidite se, novčića, promjena koju ste dugo čekali. Poziv koji ste dugo čekali, poruka, isto tako, konačno stiže, ali nešto što ste dugo čekali, stiže, da znate, ali ovo se je baš dugo čekalo, da se konačno nešto pomakne. Kao da je bilo zaglavljena neka energija ovdje, konačno znači pomak, konačno rješavanje, poziv, poruke imamo ovdje, ok, promjena. Vi koji ste imali financijskih problema, konačno znači isto tako financije, vidjet ćete znači da vam se financije počinju da vam se popravljaju, ok? Da znate, definitivno, neki novac, neka suma novca će da dođe, definitivno. 4 novčića, ali pazite da odmah ne potrošite sve. Istog trena, juče već. Ok, za koga god li je ovo bilo? A šta je ovo? Bikovi, dobro, mi znamo da vi jeste, znači, malo posesivni, znate da budete malo ljubomorni, malo, jel tako, znači, ponekad. Ali bome, i ova osoba je posesivna i ljubomorna kad ste vi u pitanju. Ovdje, znači, kao da je obostrano. I kao da ste jako dve tvrdoglave osobe. Ako je ovo ljubavni partner u pitanju. Ili kogoda je ta osoba, znači, možda da bude i tvrdoglava, znači, ako nije ljubavni partner, ako je ovo na poslu situacija ili bilo ko, može da bude ok. Ali, da, znači, ja pričam sada za ljubav. Bome, ovdje jako, jako ste tvrdoglavi. Za neko od vas, vrlo moguće da vam neko i predloži da negdje odete zajedno, otputujete. Vrlo, vrlo moguće. Ja imam ovdje sud. Odluka, čeka vas važna odluka ovdje, škorpionska energija isto tako, ali vidite ovu crvenu ružu, želja, strast, baš, a isto tako ove katance ovdje. Ovdje je za puno bikova, neka tajna veza u pitanju. Ili neko ne želi da se skrasi, veže. Imamo i tu situaciju, možda znači je i tako. Vi bi htjeli ozbiljnu vezu, a druga osoba možda se i plaši, ima fobiju od vezivanja, od ozbiljne veze, braka. Znači, vrlo, vrlo moguće. Isto tako, duše moje, ovdje će neko nekoga da moli za novu šansu. Vi koji, znači, pogotovo dugo ne pričate sa nekom osobom. Možda ste odbijali komunikaciju. Znači, ili je to zamanjeno. Uvijek mogu biti uloge zamanjene. Neko će ovdje nekoga moli da im da novu šansu. Ja zovem ovu kartu Čičak, 4 novčića. Neko ko, znači, se zalepi, ono, znate, i nema namjeru da se odlepi. Znači, neko se zaglavio na vama, definitivno. I ta osoba je mnogo tvrdoglava. Kao da si je rekla, čekat ću koliko god ti je potrebno.
Znam da ćeš da se odljutiš, znam, pošto ovo između nas je toliko snažno. Ne može, znači, ne može to da nestane. Da, možda si ljut, ljuta sada, okej, ali čekat ću, pa ako treba mjesecima, čekat ću. Znam da ćeš kad tada progovoriš ponovo, znam, poznajem te, znači, i znam da još uvek me želiš. Znam da još uvek želiš da budeš sa mnom, znam, to ne može da nestane preko noći. I isto tako, vrlo moguće je da je ta osoba u međuvremenu bila sa drugim ljudima, znači, ili ste to vi bikovi, uvek može biti kontra, jedna osoba, ali samo je doživela razočaranje na razočaranje, znači, kao da ono, pošto, kao da je tražila zamenu za vas, a nije im pošlo za rukom. Jau, kako je opet ovo čitanje kod vas, bikovi. Ajmo mi dalje da vidimo, da pokrijemo vitez novčića. Evo, dva puta, sud. Vidite vi ovo. Ajde, hoćeš konačno, znači, hoćeš, vidite i ove dve ovde osobe ovde, hoćeš konačno, evo da mi odgovoriš, hoćeš konačno da me odblokiraš, hoćeš konačno da progovoriš, hoćeš konačno da me saslušaš, šta ima da ti kažem. Hoćeš konačno, znači, jesi konačno spremna na razgovor. Drugi puta imate škorpionska energija. Da, korpa. A znate šta je fora? Joj, bikovi, kako je ovo čitanje kod vas? Znači, ovo ko... Bože sveti. Znači, šta je fora? Da, vi odbijete tu osobu. Ili su blokirani, ili ih ignorišete. Ili kad se jave sa drugog broja, samo opet blokirate. Ali, bikovi, cijelo vreme čekate. Ajde, koji ti je sljedeći potez? Ajde da vidim. Cijelo vrijeme gledati telefon. Znači, hoćeš da se javiš. Ajde, koja je sljedeća ponuda? Koji je sljedeći pristup? Da vidim. Cijelo vrijeme čekate. Joj, joj, joj. Aha, pravda imamo ovdje. Ha, vaga. Možda znači imate posla sa vagom. Ili, znači, isto tako imate u natalu podznak mjesec ili Veneru u vagi. Da, ovdje neko će htjeti da ispravi situaciju. Ovdje je neko nešto krio. Ovdje je bio neko nepravedan. Kogoda je ta osoba? Ili vi ili ta druga osoba? Ta osoba znači će sada htjeti da ispravi situaciju. Ali ovo već duže vremena traje. Ta osoba koja je sve zeznula, kao da je pokušavala više puta, a druga osoba samo ih je uvek ignorisala ili znači kratko jasno odbila ili blokirala, kao što sam rekla, zato što nikad do sada nije ponuda bila dovoljno dobra. Ali bome sada stiže bolja ponuda. Ovog puta sada stiže bolja ponuda. I kao što sam rekla, za neke od vas, ovdje imamo tajnu vezu definitivno za puno od vas. Čeka vas ovdje sada odluka. Nije sad za sve vas, ali aha, evo, ja vam kažem, stiže komunikacija. Još uvijek je ovaj list prazan. Znači, kao da ova osoba više je i nervozna. Šta više da ti kažem? Pa šta, već sam probao sve moguće načine. Pa zašto čutiš? Znači, šta više, da li opšte išta može da se kaže, da mi nešto odgovoriš, znači, da me saslušaš? Kao da ova osoba više ne zna šta da kaže, kako da vam pristupi. Ovo je kao nečije lično čitanje. Ajmo mi dalje. Četiri novčića. Aha, ljubavnici. Pa šta vam ja pričam? Ovo ne može da se zaboravi. Ova osoba računa na tu kartu. Da ih niste zaboravili. Da ih još uvek pre svega želite. Da ova crvena ruža nije uvenula. Znači, računa na to, ta osoba vaša, ili ste to vi, ljubavnici, znači, jako snažno. Šta sam ja pričala? Između nas je toliko snažna nit, nevidljiva, nevidljiva, neraskidljiva nit. Nikad ovo ne može da bude završeno, nikad. Koliko god mi prekidali, koliko god puta se svađali, koliko god puta ćeš biti ljut, ljuta na mene, znači, ali uvek ćemo da se ponovo pomirimo. Malo arogantno, haj, malo narcisoidno, isto tako. Evo, pa šta ja pričam? Upravo ovo što sam sada rekla. I šta imamo još ovdje? Da, četiri štapa. Čak za neke od vas blizanački plamen ovdje, za neke od vas. Definitivno, ova osoba će opet da se pojavi. Znači, i ovog puta sa malom boljom, definitivno, znači ponudom. Da znate, odluka je na vama. Da li ćete da prihvatite? Evo, upravo ovo, odluka je na vama. Da li ćete da prihvatite ili ne? Sud. Tri štapa. Vidite, vi čekate. Vi ih čekate.
Znači, ta osoba koja, da kažem, nije zeznula situaciju, čeka tu osobu, čeka, znači, tu poruku. Cijelo vrijeme gledate telefon. Znači, da li se već javila? Šta će da uradi? Kome god ovo čitam, tri štapa čekate. A vidite, ovaj vitez štapa. Aha, evo. I on čeka. I obe strane ovdje patite. Ovdje obe strane patite. Definitivno i da, za nekad vas ovdje je. Definitivno imate tri štapa, tri mača ovdje. Ljubavni trougao. Znači, ili ste čak možda obe strane ovdje isto tako zauzete. Imamo i tu situaciju za neke od vas ovdje. Aha, kraljica mača. Da, previše ljudi je ovdje. Ili vi koji ste u braku, pa niko nikog ne vara. Znači, vrlo moguće da ovdje neko se meša sa strane i da vam je muka od toga. Problemi zbog toga, znači svađe konstantne zbog toga, a kraljica mača nema problem da nekoga totalno izbaci iz života. Kada ta osoba nije fair igrač, kada nije poštena, znači ta osoba, a to ste vi ovdje, uopšte nemate problem da prekinete komunikaciju, da čutite, da blokirate. Znači, kada vas neko mnogo povredi i kada neko čak možda nešto krije od vas, radi vam iza leđa. Joj, ovdje je prekinuta komunikacija definitivno. Da vidimo savjet. Ako je ovo vaše čitanje, ako ne, molim vas, pogledajte za podznak, mjesec ili Veneru. Možda bude ono čitanje za vas, ok? Ha, evo. Ti si taj, znači, rođeni vođa, a izgodan, lep je ovdje, evo. Samo naprijed. Preuzmite situaciju u svoje ruke. Preuzmite kontrolu nazad. Verujte u sebe, u svoj uspeh, u svoje talente. Verujte, znači, da možete da uspete, okej? Okay? Da li je to vezano za posao, da li je to vezano za ljubav, za šta god, ali verujte u sebe, možete da uspete. Okay. Samo dostojanstveno, glavu gore, podignite glavu gore i bit će ovo sve pet, okay? Da li će to sa tim ljudima ili neke nove energije vam ulaze u životu, ali nemojte nikome da date na sebe, okay? Da vidimo, posao, novac, karijera, dve. Uvek zanimljivo čitanje, baš volim da radim čitanje za vas, uvek bude zanimljivo. Ha, resign, retire imamo ovdje. Ha, za neke od vas kao da planirate možda penziju ili da date otkaz. Znači, kao da ovdje neko planira. Ili se je to nedavno desilo, ili ste možda vi dobili otkaz ili otišli u penziju. Znači, za neke od vas vrlo moguće ili se je već desilo ili to planirate uskoro za neke od vas. Da menjate karijeru, možda ovdje neko razmišlja, isto tako, posao. Ha, performance evaluation imamo ovdje. Ha, malo je isto tako, znači, vreme je za posao, karijeru. Da malo, znači, napravite jednu analizu. Okay? Šta je dobro i šta može, znači, da se popravi, da bude još bolje? Vi već znate ako je ovo, znači, za vas. Ovdje sada bilo. Kao da su potrebne inovacije malo, promjene. Pogotovo i vi koji imate, znači, sobstvene poslove koje radite za sebe, okay? Firme koje imate, znači, malo promijenite, malo, znači, inovacije, malo promjene, edukacije, kursevi ako je potrebno, ali promjene. Da, malo ovdje, znači definitivno da se svede ovdje malo evidencija na šta se troši novac, isto tako, znači vi koji imate firme, malo kod knjigovođe, isto tako, znači malo papire i da se malo srede itd., okej, okay. Za koga god je ovo sada, znači bilo. Need a job imamo ovdje. Da, za neke od vas, vi koji, znači, vrlo moguće ovdje neko traži posao. Ili ste sada u toj fazi da razmišljate, znači, da
promenite posao, a vi koji jeste, koji imate firme, vrlo moguće znači da razmišljate da neka osoba koja je zaposlena kod vas, da je ono neproduktivna i kao da razmišljate znači da nađete neku novu osobu za koga god je ovo sada bilo. Da vidimo ljubav. Wish is granted, neka želja će da vam se ispuni. Kada je ljubav u pitanju? Vi već znate koja je ta želja. Želja će da vam se ispuni, da znate, ok? Evo znači, muška energija se menja na bolje. Da li ste vi muškarac u vezi? Ako ste vi, to onda vaša promjena, transformacija se desila. Ili vaš muškarac, znači ovdje neko se menja na bolje. I ovo je kao car, imamo je ovdje i caricu. Vrijeme je za prave stvari, kada je ljubav u pitanju. Wow! To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.